ženski hokej, sport koji se razvija u Srbiji. Zbog njegove promocije, Svetska hokejaška federacija godinama realizuje veoma zanimljivu akciju pod nazivom Svetski vikend hokeja za devojčice. Novi Sad je bio domaćin ovogodišnjeg događaja. U ledenoj sali su trenirali i takmičile se mlade hokejašice iz cele Srbije. Ja sam sa hokejom krenula sa 6 godina, kada je, pošto moj tata oduvek pratio hokej, onda on gledao tako neku utakmicu, onda sam ja s njim gledala pa mi se svidjelo. I s obzirom da ja kad sam počela, nije uopšte bilo devojčica koje su trenirala, ja sam trenirala sa dečacima koji su me baš dobro bili prihvatili i uopšte zbog njih sam i nastavila to što mi je bilo lepo sa njima. I za mene, pa hokej je veoma zanimljiv sport i onako je dinamičan i ovako lepo je to što je timski sport, pa smo svi zajedno i svi se lepo slažemo. Treniram hokej 4 godine i sviđa mi se sport zato što se igra kolektivno i zato što treba da se dodaje i ima puno igrača i svi su druželjubivi. Treniram u hokejaškom klubu Vojvodina i tu su mi svi dobri drugari. Jeste nešto osvajali? Pa jesmo na inline hokeju, smo osvojili drugo mesto uzrast 10 godina. Na ovom događaju su učestvovali članovi tima Crvena zvezda, Red Team i Partizan iz Beograda, Vojvodina i NS Stars iz Novog Sada i Spartak i Subotice. Ženski hokej u Srbiji je, da kažemo, u fazi nekog svog razvoja, jer ako pogledamo broj devojčica koji je bio pre 10 godina kad sam ja počeo aktivno raditi kao trener, u celoj Srbiji nije bilo zajedno 5 devojčica. Danas smo mi na cifre nekih 75 devojčica, danas je s nama ovde 55 devojčica koje treniraju u svojim matričnim klubovima u Beogradu, u Novom Sadu i u Subotici. Jednostavno, današnja manifestacija, održavanje je pod pokriteljstvom Svetske hokejaške federacije koja je izabrala ovaj vikend, uvek prvi vikend, obično to bude u oktobru, vikend za devojčice, kada svi klubovi pokušavaju da još više probude svest kod ženske populacije, kod klubova, da se još više omasovi ženski hokej. U našoj zemlji još nije formirana ženska hokejaška liga. U Savezu hokeja na ledu Srbije se nadaju da će ovakvi događaji pomoći da ovaj sport zaživi.